stvarno se poznajemo sa ekipom zdravlja, igrali smo dve prijateljske utakmice sa njima, nema tu nekih tajni između nas i mislim da će to biti dobra utakmica i ovom prilikom bih pozvao sve ljubitelje košarke da dođu u petak u 19.30 i da podrže ovu ekipu jer oni su nam kao šesti igrač.